Mislim da na primjeru Goma Line vidimo da Srbija može i tekako da se uključi sa uspehom u ovu novu podelu rada na nivou sveta. Multiglobalizovani svet je rizik za neke, ali ja verujem da je to šansa za Srbiju, zato što imamo hrabre ljude, ljude koji su stasali u veoma teškim vremenima i koji su u stanju da pošalju uzorak u Uzbekistan za jedan dan, tamo gde velikim kompanijama treba nekoliko nedelja, koji su u stanju da isporučuju vrhunski kvalitet i da imaju kao klijente jedan General Motors, jedan Fiat, ali i to je veoma bitno da u potpunosti opreme jedan kamion koji je pre nekoliko nedelje vozio lično Vladimir Putin. Tako da ima i tekako šanse za Kragujevac, ima šanse za Srbiju, automobilska industrija je jedna od velikih industrija u svetu i Fiat je ona ta kapisla koja može da obezbedi da Srbija veoma brzo u sledećih 5 do 10 godina postane i tekako bitan faktor na mapi automobilske industrije generalno. Uveren sam da Goma Line pokazuje da Srbija neće samo biti zemlja gde će poslovati sa uspehom inostrani autokomponentaši, nego ćemo sve više biti u stanju da imamo i domaće snage u toj strateškoj branši industrije. Možemo biti ponosni na Goma Line. Ova firma pokazuje da je moguća i domaća autokomponentaška industrija u Srbiji. Kolega Cvetković i njegove suvlasnici i menadžeri su pokazali da preduzetništvo zna da pronađe put. Uočili su da u Rusiji, sa kojom imamo bescarinski sporazum i ostatkom bivšeg Sovjetskog saveza, postoji mogućnost da se plasiraju autokomponente gde je guma važan deo. I tamo gde je jednom prethodnom periodu proizvodila jedna firma u Indiji, oni su iskoristili taj prostor i ono što je veoma bitno primetiti, to je da nisu samo uspeli da prodru i da sa nule za 4 godine pređu na 4 miliona evra obrta i izvoza, jer se sve izvozi, nego su uspeli da deo njihove opreme se proizvodi u Trsteniku sa strane nekih naših inženjera koji su nekad radili u Prvoj petoletki i da nađu mogućnosti da se izbore za veoma zavidnu poziciju kao dobavljač Fiata.